Mi smo hteli prosto i da novosadske pijace pokažemo novosadđanima jednom drugom svetlu, da ne bude samo da rade od 5 ujutru do 3-4 popodne, već da i uveče postanu jedno mesto okupljanja novosadđana, jedno urbano mesto, što pijaca u suštini jeste. Znači svaki grad živi i kroz svoje pijace, ne samo Novi Sad, već svi stari gradovi na svetu, i ovo je neki pokušaj da kroz rekonstruisanu Riblju pijacu i Trg Republike vratimo novosadđane i uveče na novosadske pijace.